Dobrodošli svima na ovaj YouTube kanal. Ovaj YouTube kanal Srce Isusovo čeka na vas poklone i daruje vam nebeska ljubavna pisma koja su nam tada i sada poslata od Gospoda našeg Isusa Hrista i od presvete Bogorodice, kako bismo se kako treba pripremili za nebesko venčanje jagnje Bože. Danas predstavljamo reč Božiju koju je izgovorio Gospod naš Isus Hristos u Novom Jerusalimskom manastiru u Rumuniji. Reč Božija o kraju sveta i danu Gospodnjem deo 1, 1964-1973. Nosim u ruci transparent na kome piše, kraj svega. Od kada sam rođen, proklamovao sam ovu reč, ovu vest. Neka niko ne misli da je ova reč laž. Nema svetitelja ni anđela na nebu koji ne dođe sa metlom da ti pomete put, posebno proroci, koji vas pometu da uskoro dođete. O sinovi Jerusalima, o sinovi grada koji dolazi. Duhovno je rečeno da će ponovo doći vreme kada ćemo biti slobodni. O, ne tražite bez ovog posla, jer sa tobom želim da otključam. Ti si gruda soli, koja će zasoliti celu ovu zemlju. Vi ste ključ do kraja veka. Gospod ga nosi. Ali kome sam dao ovaj ključ? Vidite da ne znate ako ne pročitate zakon. Da je napisan veliki kalendar koji sam ostavio. Urazumite se, jer se ovo delo ne vidi dobro, ali će doći vreme kada će se videti veliko i dobro će se videti, jer je ovo kuća Zakhejeva. I znajte da će neki od vas ući, a neki neće ući, jer će Gospod pripremiti mesto koje neće biti kao zemlja, jer dolazi poslednje vreme. Ako ne verujete, znajte da nećete naslediti ovu zemlju. Sine, skini svoju staru odeću i obuci se u novu, jer će Gospod doći k tebi i podići te na oblacima nebeskim. Ako ćete biti u kući, napustite kuću kada čujete ove reči. Ako ćete biti u polju, napustite polje kada čujete ovaj šapat. Ustani i idi za mnom, ako ćeš biti gore, ne silazi da uzmeš nešto za sebe iz svoje kuće. Dođi na moj šapat, ustani. Sine, požuri i pođi za mnom. Ako budeš u mojim službama, ovoliko ti dozvoljavam da tražiš blagoslov od mene na svom putu, jer na moj šapat sav pakao stenje, a na moje reči sav pakao se plaši, jer će na moj poziv sav pakao ustati. Ali pazi, hrišćanine, kako ideš, jer će ti narodi doći na put i zaustaviti te. Ne govori im ništa o mojim šapatima. Ti ideš za mnom, znaš kako će biti to vreme, da će te i tvoj najdraži prijatelj držati da zakasniš. Ne budi tvrdoglav, jer ću te zvati sinom svojim po srcu svome i voleću te kao što nikada nisam voleo nikoga. Iznad dana vaskrsenja prizvaću te. Iznad rođendana zvaću te. Iznad rođenja prvog čoveka zvaću te. Dođi k meni, ona iz plana, čovek iz simbola. Čovek iz sadašnjeg vremena, koji nije zaboravio sve što je učinjeno, koji nije zaboravio svog oca, koji se zove Bog, i pratio si mene sa sve što si imao i ništa te nije odlomilo od svete istine. Dođi k meni, kako će ti se dobro učiniti kad te pozovem. Danas sam uzeo rezove od svih radova koji su urađeni na početku, da ih spojim jedan sa drugim, odnosno početak do kraja, ali teško mi je da ih spojim jedno sa drugim. Jer je kraj postao stran do početka. Vreme je kraja i niko neće biti dostojan da vam učini dobro, da je došao jedan ružan čovek i šapnuo danas svetu na uvo da mrtvi više ne jedu, da je ovde raj i pakao, ali ja da ti kažem da ne veruješ, i ostani sa mnom zauvek, da ću kroz tebe oprati veliko mnoštvo grehova. O, koliko će ih doći i tražiti da unište ovo delo. Ali oni neće moći, jer će doći sa istoka i sa zapada i sa juga i sa severa bića koja će me tada tražiti. O, bit ćeš srećan, hrišćanin koji ćeš sa mnom dočekati kraj veka. Ti si moje delo od početka i kraja veka. Sine, neće biti zemlje i mesta koje neće biti tvoje ako budeš slušao, jer će Bog pozvati sva svoja stvorenja i preneće dobro na desnu, a loše na levo, a dobri će naslediti zemlju. Sinovi, ovo telo nije Bog, već je ovo truba Božija. Gospod je došao sa svetog neba i poklonio ti se do zemlje. Rekao sam u ime Oca, jer je to početak i kraj, rekao sam i od Sina, jer će svi primiti duha, kao u početku i na kraju. Amin, rekao sam, amin, ništa bez Boga, jer Bog je vaš Otac. Niko neće sam od sebe ući u moje carstvo.
Ja sam alfa i omega. Ko me sada traži, ja ću ga potražiti, o hrišćane. Došao sam da donesem svoju radost odozgo, jer je sve završeno. Otvori mu oči, sine moj, jer meni je došao kraj. A ti to ne znaš. Mučno je za onoga ko nije naučio reči Gospoda Isusa Hrista. Dolazi bekstvo grešnika, da se sakriju po pećinama i u pukotinama planina. Bolno je što nisi poslušao moja učenja. Živiš i kažeš da umireš, ali za šta sam prolio svoju krv? Odgovorit ćeš ako umreš. Imamo pravo, sinovi, ali to niko ne zna. Zašto Sveti Duh nije došao da nam da više uputstava? Kažu neki, kako je dobro. Da sada radim šta hoću. Kažu drugi. Ah, kakav težak bol će nam pokazati ova tačka. Mi smo na nepoznatom mestu, i to treba da se zna. Da znate koja je tačka pred vama, prestali biste da pijete i jedete. Sinovi, upoznajemo konja Antihrista, konja Apokalipse. Srećemo zmaja koji sve guta i tebe ako mi nisi veran. Zaista vam kažem, mnogi od vas neće primiti smrt, ali ćete u telu primiti Gospoda. Kako je lep dan kraja kada će se nebo i zemlja sresti i primiti jedno drugo. I kako će žalosno biti kada se nepokorni odvoje od tebe i mene i polože glave. Čućete da Bog tamo radi, ne idi dalje, ćete čuti da mrtvi ustaju, ne idite, jer ovo nisu moji proroci, i varaju vas. Zapamtite, posao je nestao. Pazite dobro, jer su mnogi odstupili od pravednog proročanstva i više ne govore istinu. Kao što ovo proročanstvo nije bilo niti će biti. Budite verni i radnici do posljednjeg puta. Evo šta dolazi, kao što se kum odriče svog sina, Satane, tako će te pozvati i reći, jesi li se odrekao Boga, nećeš ni noge pokvasiti, kao što je Mojsije pobegao. Crveno more ko ima jaku veru, napaće se. Šta se dogodilo Mojsiju? Šta se dogodilo Abrahamu? Šta se desilo sa Ilijom? Šta se dogodilo Noju? Ti si više od ovih. Oče moj. Ti si posljednji, ti si kraj ovog veka. Uskoro će se vidjeti da je jedan Bog i jedno delo i jedan plan. Otvorite svoje srce, jer vatra dolazi iz Sodome i Gomore, kao sutra ujutru vidjet ćete kako vatra gori vašu kuću i kako sva stoka vrišti i beži od straha sa vatrom na leđima. Gledajte pažljivo, jer one koje vidite prazne i razgovaraju sa dečacima, nećete ih više vidjeti, jer su oni doneli kraj zemlji. Sinovi, ne dozvolite da ove stvari uđu u vaše domove. Ne dozvolite da vatra uđe u vaš dom. Neka Bog vidi znak na tvom prozoru da možeš pobeći. Ako pustite svoje gole kćeri i svoje sinove kao one iz Sodome, iz svijeta, da uđu u svoju kuću, onda vam neće biti spasa, i vaša kuća i vaša krava i vaše stvari će izgoreti. Dođi k meni, dođi iz svih uglova. Zemlja će se promeniti, mnogi će se promeniti i bit će im oprošteno. Ali hula na Duha Svetoga neće biti oproštena, jer je Bog svake godine krštavao zemlju, ali hulitelji na Duha Svetoga nisu omekšali. Da li čujete da čuju i mrtvi u zemlji? Čujte i uplašite se i prestanite da grešite, jer srećno je uho koje čuje, bit ćete srećni. I stani, kao što je Zakhej stao, kao što je stao onaj koji mi je zabio koplje u bok, koji je danas moj mučenik. Kraj je počeo, ali niko ne želi da veruje. Po svetu se priča da je vek produžen, ali nemojte verovati da je to laž, da je vek stvorio Bog. Dođi i ostani blizu mene, vidjet ćeš da nije tako. Ostani sa mnom i putuj sa mnom, ne dozvoli da te sruši. O narode moj, ko će biti kad ja dođem? Ko će ostati? Vreme je kraja i niko se neće udostojiti da vam učini bilo šta dobro. Niko se više neće udostojiti da radi za vas, jer je došao jedan ružan čovek i šapnuo vam na uvo i rekao vam da mrtvi više ne jedu. Ali ja vam kažem, ostanite zauvek sa mnom. Ovo je kraj današnje poruke. Neka vas Bog blagoslovi i čuva uz njegovo presveto srce. Amin.